Mislim da smo imali super uslove za pripreme što se tiče i terena i vremena i svega, tako da jako sam zadovoljan i ljudima u hotelu i svim stvarima koje smo imali ovde. Vidite, sa dve utakmice mislim da smo odigrali dobro. Evo danas, zadnji dan se očekuje treća utakmica, nadam se da ćemo to završiti bez povrede i kako treba. Jeste, pa mi se navikavamo na njegov stil rada drugčije malo nego nešto što smo radili ranije. Igra se mnogo brže i pokušavamo se mi prilagodimo šefu i da naučimo što više od njega. Mislim da smo u Domžalama odigrali jednu dobru utakmicu sred priprema kad su noge pune. Kažem, mislim da ćemo igrati brže, da ćemo postizati više golova, ali opet sačekajmo prvenstvo pa ćemo vidjeti. Pa jeste, fali nam par igrača sigurno, upravo kaže i mi čitamo iz novina da će doći pojačanja, sigurno da nam ona trebaju što pre i nadam se da će se uklopiti kako treba kad budu došli.